dobar dan. Zahvaljujem se svima koji su došli da prisustvuju konferenciji za novinare. Konferenciju smo sazvali zbog toga da bismo na određeni način obavestili javnost šta nam se dešava u sledećih 10 dana kad je u pitanju Sindikat penzionera Srbije. Naravno, sa sobom će imati i pridružene članove, kako mi to zovemo, to je novi Sindikat penzionera Srbije, gospodin ili drug, da kažem, Aca Mihajlović i naš potpredsednik Mitrović. Biće ovde sa nama da malo porazgovaramo oko toga šta pripremamo i za konferenciju za novinar, odnosno šta pripremamo za protest, odnosno šta pripremamo za našu 9. regionalnu konferenciju. Mi smo poslali poziv i njega smo podelili u tri, da kažem, stavke. Prva je da u subotu 12. oktobra zakazujemo protest sa protestnom šetnjom koja će započeti na trgu Nikole Pašića u 11 sati, to sam zaboravio da kažem, u želji da vlastima Srbije skrenemo pažnju na ogromno nezadovoljstvo sadašnjih i budućih penzionera. Zbog ignorisanja zahteva oštećenih penzionera da im se vrati novac od prisilno umanjenih penzija na osnovu neustavnog zakona o privremenom uređenju načina isplate penzija, po kome su penzioneri pljačkani svakog meseca za određene sume novca, u zavisnosti od toga kolike su im penzije. Zbog toga što vlada želi da sama uređuje način, vreme i iznos usklađivanja penzija, koje je do promena zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju vršeno dva puta godišnje po odgovarajućoj formuli. Podsećamo vas da povećanje, odnosno usklađivanje penzije nije ga bilo od 2017. godine, a sledeće je planirano za početak 2020. godine. Zbog načina na koji su vlada i skupština izmenom zakona o PIO fondu promenili sastav, strukturu i broj članova upravnog odbora, PIO fondu u kome sada ima samo 7 članova, od kojih 4 imenuje vlada, tako da upravni odbor, čitaj vlada, većinom glasova donosi odluku o prodaji imovine PIO fonda, koja se odnosi na bolje, na banje i rehabilitacione i zdravstvene centre. IG, to je zbog trajnog umanjenja dela penzija radnicima koji su otišli u penziju sa 40 i više godina radnog staža, a još nisu imali 65 godina života. Tražimo da to umanjenje traje samo do navršene 65. godine života, a ne do kraja njihovog života. To je nešto što mi zajedno sa samostalnim sindikatom radimo i insistiramo na tome, naravno preko socijalno-ekonomskog saveta, da se ova stavka u zakonu izmeni sada kada se zakon o PIO fondu menja. Druga stvar o kojoj danas pričamo je priča oko održavanja 9. regionalne konferencije, koje su konferencije EXIU ovde, čiji su sponzori, uslovno rečeno, odnosno su organizatori italijanski CGL i naša organizacija, koja će se održati 16.10. sa početkom u 11 sati i jednostavno tu ćemo razgovarati o nekim stvarima koje su jako bitni za penzionere, a to je znači stanje u kome penzioneri se nalaze na teritoriji bivše EXIU, da kažem tako, i zdravstveno stanje njihovo, odnosno kako su uređeni zdravstveni sistemi unutar naše zemlje, i naravno razgovarat ćemo i o anketi koju smo na proleći letos pravili prema penzionerima, da vidimo kakva je situacija sada posle prestanka zakona o umanjenju penzija.
mi smo to uradili ovde, naravno ovaj je ovde negde oko preko 700 tih upitnika koji će dati svoj rezultat, odnosno dali su, a s jedne strane, a s druge strane pokušat ćemo da sa anketom koju smo u novembru 2014. godine napravili, a prezentirali u 2015. godini, pokušat ćemo da ukrstimo podatke i da vidimo kakva je situacija kad se uporede te dve ankete, da li je situacija bolje ili gora i čime su to penzioneri zadovoljni, odnosno čime su nezadovoljni. I treća stvar koja će biti od značaja, a to je održavanje okruglog stola posle konferencije koja će biti održana, završena. Da, moram da kažem da konferencija mora da izluči rezoluciju koju će sve zemlje iz EXIU potpisati i koju će uputiti prema, praktično prema svojim vladama. Ja sam duboko ubeđen da ćemo, pošto imamo predlog teksta sa naše strane, da ćemo to potpisati i to sve završiti. Istovremeno moram da kažem da ćemo u popodnevnim časovima u 16 časova održati i konferenciju o problemima malih akcionara u EPS-u i da ćemo o tome razgovarati zbog toga što cenimo da i u Jugoslaviji celoj, a vidim da je veliko interesovanje, ima problema kad su u pitanju mali akcionari i uopšte način na koji se to, na koji se to radi. E sad, moram da kažem nekoliko stvari koje su za nas značajne. To je, mi smo, i jako mi je drago, što su velike sindikati, velike organizacije penzionerske, konačno prihvatile stav da moramo zajednički da idemo u rešavanje problema povraćaja onog dela penzija koji nam je svojevremeno 4 godine oduziman. To nije rešio Ustavni sud, to jednostavno mi moramo na drugi način da rešimo. Imali smo drugačije odnose u tim velikim, uslovno rečeno, penzionerskim organizacijama. Kad je u pitanju Savez penzionera Srbije, on je na svom izvršnom odboru, a na bazi testiranja ankete svih svojih članova, kojih ima 680.000, doneo jednoglasan zaključak da se mora vratiti, da se mora vratiti deo penzija koji je uziman. Isto tako, prema informacijama sa kojima raspolažem, a bilo i u novinama, to je isto učinio i general Draganjac, ja mislim da je general on, sa svojom organizacijom sindikata vojnih penzionera. To smo od početka vodili mi kao Udruženje sindikata penzionera Srbije i nas su prihvatili u tom smislu i nezavisni sindikat penzioneri i nezavisni sindikat i naravno moram da spomenem i Jovana Tamburića kao nekog ko vodi sindikat penzionisanih vojnih lica. To je suština onoga što sad imamo kao određenu sinergiju svih značajnih penzionerskih organizacija prema vladi Srbije i naravno, obzirom da nas do sada niko pozivao iz vlade, nije čak ni predsednik, jako nam je značajno da udruženi krenemo u ostvarivanje naših prava. Naš sindikat je organizovan da bi na neki način poboljšao materijalni i socijalni položaj penzionera i naravno mi smo se evo već petu godinu zalagali da ta činjenica, odnosno da taj zadatak koji imamo, da taj zadatak i prosledimo. Odnosno, učinimo ga vidljivim i opipljivim. Teško je opisivati neke stvari, ali moram da se osvrnem na nešto što se desilo juče. To je da sam ja ispred naše organizacije pokušao da predam krivičnu prijavu u Višem javnom tužilaštvu u Katanićevoj ulici, gde su me
zadržali dole na prijavnici i rekli da to podnesemo za jedno mesec dana zato što se tužilaštvo preseljava u zgradu Palate pravde. Ja moram da kažem da je to jedna neobična stvar, jer se radi o krivičnoj prijavi, to je moglo da bude i ubistvo i nešto drugo, apsolutno, što je, ima krivično delo u pitanju. Tako da sam onda otišao i praktično poštom preporučeno sa povratnicom poslao tužilaštvu i naravno to je otišlo tužilaštvu bez obzira da li se preseljavaju ili se ne preseljavaju. Istovremeno za ljude koji imaju mogućnost, predlažem da na sajtu Saveza penzionera, odnosno, pardon, Udruženja sindikata penzionera, pogledaju krivičnu prijavu koju smo danas, kako se to kaže, okačili na naš sajt i da jednostavno o tome zauzmu svoj stav. Sve su to elementi zbog kojih bi mi i očekujemo, moram da kažem, veliki broj ljudi na našem protestu u subotu u 11 sati na trgu Nikole Pašića, s tim što cenimo da će taj protest biti u šetnji, idemo do predsednika Republike, odnosno do predsedništva Republike i ićemo do vlade Republike Srbije, gde ćemo predati naše zahteve. Toliko za sada, ako ima neko neka pitanja, neka postavi, a ja ću na njih odgovoriti. Ja moram da kažem da je naš kolektivni član i njihov predstavnik, zamenik predsednika, Aca Mijelović, ovde prisutan i zamolio bih ga da kaže nekoliko rečenica. Nisam teo da se posebno osvrćem na Banje, pošto će on to najverovatnije govoriti i ispred predsedništva Srbije, a i u situaciju u kojoj se sada nalazimo, neko će govoriti isto to ispred vlade Republike Srbije, zajedno sa predatim zahtevima našim šta ćemo raditi. Istovremeno ćemo predati, ali nećemo obići, Maji Gojković, predsedniku Skupštine Srbije, predsednici Skupštine Srbije, predat ćemo takođe te zahteve, ne bi li uradili nešto što je... I kasnije ću se malo javiti oko novog zakona, odnosno izmena i dopuna zakona o radnim odnosima, o penzionom osiguranju. I tu ću reći nešto što imam, jer mislim da ova formula švajcarska nije najpovoljnija po nas, ali ima jedan cilj i mogućnost, a to je da postoji nešto izvesno i da to izvesno možemo, na to možemo računati. To je ta formula. I druga stvar koja je, to je nešto što su, zamajavajući nas formulom, pokušali da provuku, razumete, u ovim izmenama i zakonima. Ali o tome ću malo kasnije. Izvoli, Aco, ako možeš da... Hvala. Aleksandar Mihajlović, Mihajlović, potpredsednik NUPS-a, Novo udruženje penzionera Srbije. I mi smo, inače, kolektivni član Udruženja sindikata penzionera Srbije. Dakle, ovaj protest nije kao dosadašnji protesti penzionera koji su, eto, jedna od mogućnosti, jedna od prilika da se pokaže nezadovoljstvo penzionera. Posle svih tih protesta do sada, a oni se već nekoliko godina intenzivno odvijaju, situacija je da se stanje, maltene, ništa nije poboljšalo, ali da se otkrivaju novi momenti gde se penzionerska populacija i budući penzioneri praktično besomučno pljačkaju i možemo slobodno da upotrebimo i taj termin gde se nad penzionerima sprovodi jedan svojevrsni genocid. Dakle, država vodi jednu potpuno promašenu ekonomsku, socijalnu, kulturnu i svekoliku politiku i pokušava svoje promaše, svoje brljotine da pokrije uzimanje para iz penzione kase. Tu kasu nisu formirali ni vlada, niti predsednik bivše Jugoslavije, nego su to formirali penzioneri. Dakle, oni su se udružili i rekli toliko, koliko je sa državom dogovoreno, izdvaja se mesečno u penzioni fond, da bismo sutra u trećem dobu mogli
mirno da živimo. U toj bivšoj Jugi i u bivšoj Srbiji, u kviru te Juge, bilo je jako puno i zaposlenih i penzionera i taj fond je bio izuzetno pun. Da ne bi propadao zbog inflacije, ulagano je u nešto što treba da oplođuje taj fond, u nešto što treba da možda doprinese da penzije ne budu samo sačuvane u odnosu na 85% plata, već i da budu možda veće od plata. Dakle, kupovani su poslovni prostori, pa je kupovano, recimo, sorry, preko 15.000 kvadrata poslovnog prostora, koji je trebao najmom da puni fond. Pa su davane ogromne pare za delove autoputa, gde se opet najmom naplaćuje i treba da puni fond. Pa je uloženo ogromno puno para u Sava centar, ali najviše para u banje. Dakle, u banje i rehabilitacione centre, i to je trebalo da bude ne samo mesto gde će dolaziti pod povoljnim uslovima penzioneri i drugi bolesni i turisti i tako dalje, nego to je trebalo da bude nešto što puni fond, da kasa bude punija i da se to tako domaćinski ponašalo, penzije bi danas mogle da budu veće od plata ili bar jednake kao plata, ne 85%. I to zvanično na papiru, na tarabu. A zvanično su ono što je realno u praksi penzije ispod 50%. Dakle, negde oko 48% se sada pojavljuje podatak. A treba da bude 85%. Ako vidimo da u zaostajanju u penzijama imamo negde oko 15% odnosno na inflaciju u ovim godinama koje su kritične, posebno od uvođenja sramnog tog reketaškog zakona, onda kako je došlo do toga da penzije kaskaju još 30% preko toga. Dakle, ono što danas prvi put se iznosi podatak, a to je da se sistemski u ovom milenijumu, a intenzivno od 2003. godine, penzioneri pljačkaju preko boda. O tome do danas se malo govorilo i to je na najperfidniji način. Dakle, obračunski bod nije, pričao na pamet, 10 dinara, nego je 9 ga izračunaju. Znači, uvek su na bodu krali. A kada ti jednom kreneš sa krađom na bodu, to ide krađa na krađu, krađa na krađu, i mi smo došli do situacije da su penzije sada 48% plate. Međutim, ako bi neko hteo da brani da je to toliko i da je to stvarna situacija, onda država laže po pitanju proseka plata. Lažu. Zašto lažu? Da bi se prikazali pred domaćom i svetskom javnosti kako imaju dobre reforme, kako imaju uspešne reforme. Pa obračunavaju prosek plata, recimo u prošloj godini, ne znam koliko znate, verovatno ste zabeležili, najveća prijavljena plata u Srbiji sa plaćenim porezom i svim doprinosima je 30.000 evra u dinarskoj protivrednosti. 30.000 evra. Za tu jednu platu, prosečna plata radnika, on treba da radi 425 meseci. Da bi dobio tu jednu prosečnu platu, tu jednu platu koja je bila prijavljena prošle godine koja je najveća. Ali to po statistici. A kako statistika laže, znači treba da radi punih 60 godina da bi dobio tu jednu mesečnu platu prošle godine. I sad da vi uzmete 30.000 evra i 200 evra i pravite prosek. Drugo, napravili su jednu obmanu u izračunu proseka. Ne računaju se oni koji nisu u tom mesecu dobili platu. Ima poslodavaca koji ne isplaćuju, ne mesec, dva, tri, koji po više godina ne isplaćuju, radnice radi i dolazi. Oni ne ulazu u prosek. Ko je danas siguran na plati? Javne službe. Znači, državne službe. Taj prosek koji se govori je njihov. To nije stvarni. Kada bi se računalo koliko po glavi stanovnika imamo, onda bismo mogli da zaključimo da je to možda oko 2 evra dnevno. Može s time da se živi. Koliko danas imaju poljoprivredni penzioneri? 2,3 evra dnevno imaju penzioneri u poljoprivredi. Mi hoćemo da živimo od poljoprivrede. I prevarantska partija rukovodi formiranjem zemljoradničkih zadruga. Prave novu infrastrukturu organizacionu vezano za izbore da prevare ponovo penzionere kao najbolje glasače, da bi se dao glas za samouništenje. Za samouništenje. Dakle, penzioni fond se pljačka. Kako je to država izvela? Prodali su mnogo toga, ali kod banja su se zagrcnuli. PIO fond koji je bio u pravom sastavu, koji je bio pod uticajem penzione populacije,
nije dozvolio da se to proda. Vodili su sudske procese, 28 je bilo i većina je dobijena. Negde podatak stoji da je 18 dobijeno, negde 16. Dakle, ajde neka bude i jedno i drugo, pa ko je na koji podatak naišao češće, da uzme prihvatno. Ali, država se dosetila, primenila je zakon divljeg zapada. Šta rade oni kradljivci konja, šta rade oni kriminalci na zapadu? Kada je dobar šerif u gradu, kada su dobri zamjenici, oni dođu, pobiju ih i postave svoje ljude za šerif. I onda oni odlučuju svemu. To je uradila i vlast. Ona nije pobila članov upravnog odbora, ali ih je oterala u mišiju rupu i postavila je umjesto 21-7, kako je već gospodin Radić rekao, 4 svoje čoveka. Dakle, PIO fond upravni odbor je vlada i sad ta vlada, deo vlade, ustupa pravo vladi da proda ono što nije njihovo. Danas vam je neko ukrao auto, ukrao stan, ukrao ambar, žita. I on sad odlučuje o ceni i prode. I sad ti koji kradu, kad vama neko krade auto ili nama, da prode po ceni koliko stvarno košta. Ne nego daj koliko daš, kada ukrade nakit ili bilo šta. Tako se vlada ponaša. Vranjska banja i Košumljska banja su poslednje na udaru, ali oni najavljuju 27 novih procena da prodaju sve banje. Kome? Ko stoji iza toga? Kome to prodaju? Čiju imovinu prodaju? Dakle, čini se teško krivično delo. Vranjska banja je prodato negde oko 8,5 ari najskupljeg zemljišta u Vranjskoj banji, lokacije, za 236.000 evra, a na tom prostoru je objekat od 4.000 kvadrata koji vreda najmanje, kao običan objekat, 2 miliona evra. Ako poslovni objekat uređen za banjski turizam, to je mnogo više. Dakle, oni to prodaju i daju još 2 puta 3 veće subvencije da se to uredi. Odakle daju to? Iz penzione kase. Košumljska banja, Hotel Božo, 16.000 kvadrata, negde oko 10 hektara zemlje je tamo, blizu 10 hektara, 10 drugih objekata. Oni to prodaju, prva cifra koju su dali je 2,3 miliona evra i niko se nije javio, ministar Ljajić kaže, precenjeno je to, pa daj meni tvoj auto, ja ću da ga prodam. Presigurno ću ga prodati. Neće biti precenjeno. Biće i jagma ko će da ga kupi. Smanjili su i prodali za 1.415.000 i 836 evra. Za toliko su prodali. Znači, pazite, 60.000 kvadrata poslovnog prostora, plus 10 pomoćnih objekata, plus oko 10 hektara zemlje. A upravo je koja slučajnost Kuršumlija proglašena za jednu od najboljih destinacija turističkih u Evropi, među 7 najboljih u Evropi, najatraktivnijih. Znate šta to znači? Cela Evropa će da reklamira taj kraj. Šta to znači sada i za tu Kuršumlijsku banju? Procene su 10 miliona evra treba da se uloži da to bude svetski priznati turistički centar. On je nekada zapošljavao 150 osoba. 10.000 turista je išlo. Ja sam ko mali išao svake godine u tu Kuršumlijsku banju. Ja sam živo u Prokuplju. I sa Crvenim krstom i sa roditeljima. Znači, Kuršumlijsku banju, to je bilo fantazija. Ajdanovac isto je bio i njega više odavno nema. Ali to se prode sada kome? Čija imovina se prodaje? Bescenje. Dakle, to su krivična dela. Pa i vama, nama, kad neko krade auto, kad se sutra nađe, posle 5 godina, on se otima. Otima, znači, taj je bacio para i vozio ga 5 godina, ili godinu dana, možda za 3 dana je nađe. Znači, ne može se prodati. To sigurno ne podleže zastarevanju za krivično delo. Dalje, iz kase penzione, beogradski izbori, 208,5 miliona, evo ovdje imam akt, 208,5 miliona je dato, znači, 208,5 miliona je dato za uređenje, za praktično pomoć socijalno ugroženima u Beogradu, 13.900 ljudi pa 15.000 dinara. Pa se, 208,5 miliona daju praktično da kupe glasove, 13.200 glasova. Imamo snimak, to sad ne mogu da pokažem, ali imam snimak razgovora, sigurno obe strane u razgovoru ne može da snimi onaj jedna koji priča, nego neko mora ko može da sluša jedne i druge, gde kupuju glasove za 2000 dinara. Znači 13.000 zadržava sebi u džep. Kada onaj slika glas za koga je glasao, dobije 2000 dinara, on pravda 15, 13 stavi u džep. Kada izračunate 13.000 puta 13.900, pa to je preko 200 miliona dinara je neko stavi u džep. Iz kase penzije. To što nije došlo da se daju penzije, nema za penzije, ima za kupovinu glasova za jednu stranu.
iz kase penzionog fonda 17. godine se raspisuje tender za uređenje prostora, adaptaciju prostora, 1500 kvadrata. Javila se samo jedna firma. Znači ste, samo jedna firma je bila zainteresovana, a danas ima građevinaca koji mole za poslom i molare i ostali koliko hoćete. Ne samo u Crnoj Travi, Crnoj Travi više nema, nego po Beogradu prvo. Jedna firma, ali pošto je bilo to samo jedna firma, zaključili su da je cena premala, pa su povećali umjesto 169 miliona da bude 173 miliona dinara. Znači, 1,5 miliona evra da daju za adaptaciju. 1000 evra po kvadratu bez PDV-a. 1200 evra, znači po kvadratu. A banju prodaju Kuršumlijsku za 300 evra. Za 300 evra. Pazite, a nove stanove, država sada gradi i prode organima bezbednosti, vojska, policija, službe bezbednosti, 500 evra po kvadratu. U Beogradu. I u većim centrima. A ova adaptacija 1200. Ko stoji za toga? Čija je ta firma, jedna jedina firma koja se javila? I sa njom je u drugom tenderu, pošto je tada se ustanovilo da troškovi treba da budu veći, 2018. godine, direktni dogovor sklopi. Znači, pare idu iz kase, a nema za penziju. Kada je zabranjeno povećanje plata u javnom sektoru, sutra dan je penzijni fond povećao svojim zaposlenima za 30%. Doneli su odluku da svojim novorođenčadima za svoje zaposlene daju 40.000 dinara. Iz svoje kase. Oni misle to njihova kasa. Dakle, penziona kasa se pljačka kako hoćete. 1,2 milijarde evra je oproštena Srbijagasu. Kažu nadležni, pa nije oštećen budžet. Pa gde su onda te pare trebali da odu nego budžet? A iz budžeta u penzionu kasu? Pa tamo i za penzijni fond i za sve. 1,2 milijarde evra. Srbijagasu, najvećem gubitašu, čiji direktor ima 22.000 evra mesečna primanja. Zašto? Za uspeh u gubitašenju. I on najavlja izgradnju stadiona velelepnog Vojvodine u Novom Sadu. On najavlja. Gubitaš. Država prašta dug mojoj Zvezdi 10 miliona evra. Na konto čega? Na konto penzionera. Zato što smo krotki, zato što ne je dovoljno da nas odvedu dva autobusa na neki izlet, zato što je dovoljno da nam daju sendvič, bajati, neku flašicu vode i penzioneri su najvernija glasačka mašina. A jednostavno se vrši genocid nad penzionerskom populacijom. Mladi to vide, njima ne prolaze priče, napredujemo, ne može preko noći. 139 mladih dnevno u proseku odlazi u beli svet radno najsposobniji. 139. Prošle godine 51.000. Znate šta su nam poručili na sve naše hvalospeve u rebalansu budžeta? Kažu iz MMF-a i Evropsko-statističkog zavoda. Još 250.000 da vam se smanji radno sposobna populacija, vi ste zacementirali, oni su rekli, zamrznuli privredni rast. Ali kamo sreće da ga zamrznemo? Hvale se privrednim rastom, a mi smo minus 11% u ovom milenijumu u privrednom rastu. Samo je u minusu još Bosni i Hercegovina 1%. Hrvatska je 57% u plusu, Slovenci 98%, a Turska 239% u plusu. A mi se hvalimo da smo motorna snaga regiona i da smo lideri regiona. Isti ti evropski zvaničnici su proglasili Srbiju da je na 80. mestu po pravnim slobodama i pravnom funkcionisanju države. U državi Srbiji pravosuđe u rukama političkog i svekolikog kriminala. Oni štite ovaj kriminal koji se radi na penzionerima. Zvanični podaci, 11% je povećana smrtnost penzionera od kako je uveden reketaški zakon. Zvanični podaci. Ali zvanični podaci ne uzimaju u obzir da je smanjena penzionerska populacija i da nije isto kao pre 5 godina da je umrlo 60.000 ili sada 80 i nešto hiljada. Jer je umeđu vremenu za 24.010 penzionera smanjeno ukupno na spisku. Znači, umire se mnogo više. Ljudi nemaju za lekove. To deca vide. 54% penzionera izdržava svoju decu i unuku. 54%. I danas, po istraživanjima mladih, 2/3 mladih želi da beže u svet. Zvanično istraživanje je naručeno 50%. 2/3 želi da idu u beli svet.
Više od pola bi radilo i na crno, samo da dobije neku crkavicu. Plata u zatvorima Nemačke je 650 evra. Državu košta taj zatvorenik 2200 evra mesečno. On radi u zatvorskim pogonima. Ima stan, ima hranu, ima zdravstvenu zaštitu, ima mogućnost sekreacije, ima platu 650 evra. On, čovek odavde izračuna, aha, za to i to krivično delo, godinu dana, dve, tri, pet, zavisi koliko mu para treba, ode, on od te plate mesečno može da sačuva 556 evra, sve ima obezbeđeno, samo da kupi, ako puši ili možda nešto pribor za brijanje, umivanje, tako da je lična higijena. Ostane 5 godina. Za 40 godina, koliko je radni staž, da provedu zatvor, on će doneti čistih 240.000 evra. I on će da dođe kao uspešni čovjek sa penzijom nemačkom da napravi vilu, da pokrene biznis. I onda ćemo da kažemo, ovo je uspešan čovjek, pokazao se, dokazao se u svetu, daj ga za ministra ili za pomoćnika ministra. Pomoćnik u poljoprivredi ima veze sa poljoprivredom ili očitavo vodomere na poljoprivrednim gazdinstvima. A ministar poljoprivredne pravi. I onda mi kažemo, a rešava nam zadruge invalidski penzioner Krkobabić. I onda ko ćemo da cvetamo u nečemu? U čemu ćemo da cvetamo? Samo u korupciji i kriminalu. To je jedino cveta u Srbiji. Dakle, ovo je sada skup i prilika da se ukaže na taj genocid prema penzionerima, ali ne samo penzionerima, nego i budućim penzionerima, i da se jednostavno to mora da zaustavi. Oni koji to rade, to ne zastareva kao krivično delo. Kad tad će položiti račune? Kad tad? I 20 godina u tajnosti završeni računi države će kad tad i ti koji su bili zaduženi za te račune da polažu račune. Dakle, to neće moći tako da prolazi. I mi želimo da probudimo i penzionere, buduće penzionere, da shvate da se ne živi od sendviča i da se ne živi od bajki, jer do sada, nažalost, i mi smo deo te populacije, smo nasedali živi bajkama. Ako ostanu živi. Ako ostanu živi. Ne može to. Deca, unuci, ne mogu da žive od toga. Otići će u inostranstvo. Otići nam u inostranstvo. A i oni kako planira vlast da reši pitanje problema radne snage? Uvozom migranata. Kaže poslanica Ljiljana Malušić iz SNS-a, jedva čekam da su svoj zakon. Mi smo dužni da im pomognemo da uvezemo 500.000 migranata u 50.000 napuštenih kuća, salaša, stanova i tako dalje i soba. 500.000 za 5 godina, to je par miliona, za 10 godina 5-6-7 miliona, po kojim će jezikom ovde da se govori. Ali kaže, nama je to i dobro, jer mi smo na začelju Evrope po pitanju nataliteta. Da nam reše natalitet. Migranti će da nam reše natalitet. Srba. Ne. Dakle, to je toliko neodgovorno, to je toliko, jednostavno, čovjek nema reći šta da kaže. Pa zato nas i ne cene u Evropi. I zato nikada nismo ni bili na spisku da uđemo u Evropu, to je lari fari dok se pljačkaju kosmetska bogatstva. 500.000 milijardi je procena kosmetskih bogatstva. Dakle, penzioneri imaju strahovito veliku odgovornost koja će opcija da prođe na sledećim izborima. Odlučuju direktno o sudbini Srbije. Jer u narednom mandatu se bije bitka za Srbiju. Ostaće Srbija ili neće? Ako počne podela na kosmetu, neće se zaustaviti tu. Sledeći, eno ga, Ugljanin najavljuje Republika Sandžak. Još Sobel nam je poručio, nemački ambasador, odlazeći, Vojvodina je sledeća republika. Tamo imamo republičku partiju koja traži da, Republiku Vojvodinu. I šta će da se svede na Beograd na vodi Srbije? A čiji je taj Beograd na vodi? Čiji je Beograd na vodi? Koga finansira i te će tog da se od... Dakle, evo, ujedno prilika da skrenemo pažnju javnosti na neke druge momente i oni koji su željni istraživanja, imamo, daćemo mogućnost, hoće da primi novinara sve, informatičar koji 20 i nešto godina radi, obradio 21.000 i nešto penzionih predmeta na bod, da se dokazaće, pregledima uradio fantastično sve, kako se pljačkaju penzioneri već dve decenije skoro na bodu. A ono je samo maska što su direktno od penzije uzimali ili ovo što su ukinuli formulu za izračun penzije. Evo, hvala. Zahvaljujem. Zaista je ovo bilo nadahnuto izlaganje naše kolege, penzionera. I sada bih želeo da pitam, hoćeš ti da Zlatane nešto da...